Pre svega želim da pozdravim sve polaznike tvoje škole, veliki pozdrav za Kragujevac, naravno odakle sam i ja. Moje ime je Nemanja Đoković, završio sam Filološko-umetnički fakultet u Kragujevcu, master studije, to je bilo neke dane 2013. godine, to sad sve meni izgleda jako davno. Zatim sam prešao na drugi master u Frankfurtu na Odri, blizu Berlina. Živim u Berlinu od 2015. godine, završio sam tamo i evropske studije, politika Evropske unije i pogled na Srbiju, a zatim sam od 2018. odnosno 2019. u jednoj firmi koja je zadužena za medicinsko osoblje, a ja sam zadužen naravno za ljude sa Zapadnog Balkana, gde sam kao neka vrsta na nemačkom to Integrationsbegleiter, možemo reći pratilac integracije, referent za sve vrste poslova što se tiče viza, boravka, nostrifikacije i jezika, naravno. Veliki deo mog posla je vezan za jezik, više organizacije, delimično sam i pripremao ljude za B2 telk, koristeći moje znanje kao germanista, a sa druge strane koristeći to znanje koje sam stekao kroz evropske studije, pre svega demografiju, migraciju i celokupno stanje koje se dešava posebno sad oko Zapadnog Balkana i Nemačke u sferi nege. To je otprilike to. Super, sjajna biografija, za početak već divne informacije, da, stvarno, svaka ti čast, odlično. Moje ime je Nataša Hartweger i prvo ti hvala na poverenju da sarađuješ sa našom školom i da već sada imamo mnogo zadovoljnih polaznika i da to sve ide u nekom lepom smeru. I mi smo danas rešili zapravo da hoćemo da pomognemo ljudima, pošto mnogi ljudi dolaze kod nas u Centar za nemački i postavljaju nam pitanja u vezi sa tim kako mogu da odu za Nemačku, kako mogu da pronađu posao, šta treba za nostrifikat, šta je validno, šta nije validno i tako dalje. I naravno da sve što se tiče jezika, na ta pitanja možemo da odgovaramo i oko toga nema nikakvih dilema. Ali postoji onaj deo u kome ja nisam stručna i u kome ja zaista ne znam puno informacija i zbog toga sam želela da čujemo tebe iz prve ruke i da na taj način i ja čujem, ali i da možemo da obezbedimo prave informacije zapravo svim ljudima koji žele da nađu posao u Nemačkoj. I moje prvo pitanje bi bilo da si ti u ovom trenutku završio medicinsku školu u Srbiji, ne u Srbiji, svejedno gde je, jel tako, na Balkanu, i da želiš da radiš u Nemačkoj. Šta bi bio tvoj prvi korak? Sad imaš puno iskustva pa onda možeš da sagledaš to iz nekih različitih perspektiva. Šta bi rekao nekome, šta treba prvo da uradi? Pre svega jezik. Celokupna ta nostrifikacija, celokupna procedura koja je vezana za vizu, za nostrifikaciju, za dolazak je manje više tehnički prirode. To sve može da se završi, potrebno je da se čovjek naoruža strpljenjem. Ali ono što je jako važno i do čega ljudi, odnosno koja je prva barijera u celom tom procesu, ali ne samo u procesu, nego životu, u tim prvim mesecima integracije, snalaženja, stresa, to je jako veliki izazov, pre svega je jezik. Jezik je u mojim, dobro, ja to možda gledam i sa perspektive kao germanista, ali jezik jeste najbitniji. Da li je to jezik na papiru, da li je potreban certifikat kako bi ga dobili, ili je to naravno vezano za komunikaciju sa pacijentima, sa osobljem, sa svojim šefovima, sa prijateljima, sa kolegama, sa svima, nije bitno, ali je bitno da imaju dobro znanje jezika. Znači da počnu da se spremaju već pre nego što imaju tu ideju kako će oko vize, kako će oko poslodavca, kako će oko nostrifikacije, jezik. To im olakšava mnogo kada dođu, nemaju taj stres, nemaju taj psihički teret, jer svi znamo kako je kada ne znamo da razumemo, odnosno kada ne razumemo drugu osobu i kako je teško da se sporazumemo, a opet smo na radnom mestu, to je dinamično okruženje gde su potrebne i druge socijalne veštine, radimo sa starim osobama, sa osobama koje opet očekuju da se zna neki određeni nivo jezika. Tako da bih preporučio svima koji razmišljaju da pođu za Nemačku tim putem, nemački jezik, i što intenzivnije, što je
kontinuitet tu prisutan, više to bolje. Tako da je, ja uvek kažem našim ljudima, mi ih imamo negde oko 120, 130, ako se ne varam, jezik. Ljudi, jezik. Mi ćemo sve oko papira i nostrifikaciju, to ćemo, dobro, institucije su malo teže u Berlinu, posebno ured za strance, ali jezik je i zbog tih državnih ispita koje oni moraju da polažu ovde, svega, znači B2, ali dobar B1 je jako važan. Znaš zašto se smejem, onako izgledat će kao da smo nameštali, kao da smo se dogovorili, zato što zapravo odgovor na prvo pitanje je prvo što treba da uradite jeste da idete u Hartweiger i da naučite nemački, a to uopšte nije bila ni ideja ni cilj. Ja te potpuno razumem i slažem se zato što sam ja imala iskustvo. Ljudi zaista pored svog stresa koji imaju kada dođu u Nemačku i kad se susreću i sa novom sredinom i sa novim okruženjem i sa svakakvim problemima, kada je još i jezik problem, onda je to stvarno onako jako naporno. Ali ovako, ako krenemo recimo redom i ako kažemo ja sam završila medicinsku školu, kome ja da se obratim, kome ja da verujem? Sad postoji milion nekih organizacija, svi živi nude nešto, pa na društvenim mrežama ima i individualaca koji nude prosto kao ne ispred neke firme, nego da oni sami nude. Ja zaista, na primjer, iako nemam problem sa poznavanjem jezika, niti sa poznavanjem nemačke kulture, meni bi bio problem da se snađem u svemu tome. Nemam pojma bih stranu krenula. Mislim, šta bi tu rekao, na primjer? Tu bih prvo rekao, postoje naravno agencije, mi nismo agencija. Prednost naše firme je što postoji odeljenje u kojem ja spadam, koje nije agencija, nego mi pripadamo, mi smo poslodavci u stvari. Postoje agencije, postoje posrednici, postoje agenti, postoje ti middlemen koji obrađuju prijave i šalju nama i vode računa o, na primjer, pre svega je tu deo oko vize u Beogradu ili bilo kojoj drugoj ambasadi, ali to možemo i mi da uradimo. Mi imamo dosta ljudi koji su se samo prijavili direktno kod mene i rekli su ok, ja imam B1, imam to. Znači, pre svega B1, imam završenu medicinsku školu, redovnu školu, ne prekvalifikaciju, jer prekvalifikacija je od novembra 2019. malo teža da se nostrifikuje, makar u Berlinu i Bavarskoj. Tako da imamo pre svega određene, kako da kažemo, preduslove sa kojima ja mogu da funkcionišem i da kažem ok, počinje jedan proces koji se zove ubrzani proces dobijanja vize i tog takozvanog deficit bescheida, odnosno te odluke, na osnovu kojeg mi možemo da radimo. To je jedan kompleksan i veoma dug proces, opet je tu potrebno strpljenje, ali nije nemoguće. Bitno je da se ide korak po korak, da je taj proces transparentan i da se preduslovi ispune. Znači da imaju najmanje B1, da imaju redovnu medicinsku školu i naravno da prođu intervju. Dobro, i sad recimo ukoliko ja imam B1, imam završenu redovnu medicinsku školu, ja mogu da pišem direktno tvojoj firmi, da se obratim i da kažem dobar dan, ja bih hteo da pronađem posao u Nemačkoj. Super, znači onda mi možemo odmah da stavimo ovde link i da kažemo ljudima da je to jedna od stanica gde mogu da provereno dođu do zapravo pre svega pravih informacija, a kasnije i do posla i do svega onoga što žele. Koliko traje, kad to kažeš strpljenje, znam da su to je ono ko kad mene pitaju za koliko mogu do C1, znam da verovatno to tako izvuči i kad tebe pitam za koliko može da se ode, ali neki vremenski period od do, znači ako kažeš dugo, to pretpostavljam da znači ne može za 2 meseca, ali koliko je recimo najmanje, koliko je najkraće, da kažem u tim uslovima gde ne razmišljamo o tome da li je, znači B1 je gotov, završeno je, znači redovna medicinska škola je tu, eventualno možemo da razgovaramo i to možeš da se vratimo na tu temu, pošto su mi to isto pitali u vezi sa smerovima, da li tu ima razlike, opšti smer za fizioterapeuta, za pedijatrijsku sestru i tako dalje, znači to su ista pitanja sa kojima se mi susrećemo. Apsolutno, znači hajde ovako, možemo uzeti jedan slučaj, osoba koja se recimo prijavila kod mene danas je 6. novembar, ja pogledam prijavu, pogledam da li je sve ok, uspostavim Skype intervju sa tom osobom, to može biti recimo kroz nedelju dana, završimo taj intervju, sve je, pričat ćemo o intervju kasnije, šta je bitno, sve je ok,
onda se dobije ugovor od nas sa početkom od onog trenutka kada ta osoba dobije vizu. Znači, mi ne možemo sada da stavimo početak posla, 15. maj, ako ne znamo kada će dobiti vizu, ali na taj način se i osoba i mi osiguravamo i početak je od dobijene vize. Taj ugovor, naravno, ja ću tom kandidatu, kandidatkinji sve objasniti kako sve to izgleda, ali sa tim ugovorom, sa određenim daljim formalitetima, recimo punomoćje, recimo određenim, to je sad birokratija, dosadan posao, ali pripada, nažalost, sadašnjici, šta više je jako dobro u Nemačkoj, svi znamo da nemačka birokratija dobro funkcioniše. Sve se to predaje Ausländerbehörde ili uredu za strance, koja od tog trenutka postaje glavni u celom tom procesu. Da izuzmemo neke detalje i dogovore, to sad nije bitno, i kada se sva ta dokumenta predaju, počinje takozvani ubrzani proces i kažemo ako to može da počne već u najboljem slučaju 1. decembra. 1. decembra, 15. decembra. Onda je nakon toga bitno da se poštuju zakonski okviri u okviru tog procesa. Oni kažu nekih 3 meseca je potrebno da se dobije taj Defizitbescheid, ta odluka, i nekih nedelju dana traje dozvola za rad da se dobije i neka 2 nedelje još posle toga se dobije ta ulazna viza. Nakon toga se to šalje u Beograd i po ubrzanom postupku kandidat dobija termin za vizu. Sad, za Defizitbescheid je potrebna jedna duga checklista dokumenta, za dozvolu za rad je potrebno da se čovek već prijavi unapred za kurs i za nostrifikaciju, odnosno za ispit. Za ulaznu vizu je ambasada tu ključna, onda će oni možda tražiti od te osobe dodatno dokumente. Tako da je to jedan veoma brzi i intenzivan proces koji traje, pa ja bih rekao od 3 do 5 meseci, gde će čovek dobiti, odnosno kandidat dobiti ulaznu vizu, Defizitbescheid, radnu dozvolu, ali za sve te 3 stvari, za sva ta 3 elementa potrebno je dosta dokumenta. I uvek ta neka vrsta odlične komunikacije je jako bitna, ne na nemačkom, na našem može, ali jako dobra komunikacija između kandidata i mene ili mog kolega u ovom slučaju, to ću ja preuzeti zato što je to Zapadni Balkan, i onda se ide, znači recimo za Defizitbescheid postoji checklista, od internacionalne, međunarodnog lista rođenih do policijske potvrde da neko nije osuđivan, preko svih svedočanstava, prevoda, ti prevodi moraju da budu nemačkim pečatom, neko može u Kragujevcu to da pečatira, ali onda se ide kod naše devojke koja prevodi, koja udara pečat. Ima dosta stvari, da se jako intenzivno, jako je dosta papirologija, ali hajde da kažemo u nekom proseku taj ceo proces može da traje od 4 do 6 meseca i onda sa tim procesom kandidat zna kada će biti taj pripremni kurs za nostrifikaciju, pa čak i kada će biti ispiti usmeni i praktični za nostrifikaciju. Tako da, hajde da kažemo, ceo taj proces može da ide do 8 meseci od prijave do polaganja i dobijanja diplome za rad kao medicinska sestra. A reci mi, ukoliko neko, na primjer, pošto to traje već 8 meseci, na primjer, mislim, sad rekli smo, naravno da nas niko ne drži sad za reč za taj vremenski period, ali recimo ukoliko ja A1, A2, i ja sad za tih 8 meseci mogu da stignem do B1 bez ikakvih problema, na primjer. Da li je to moguće ili ja moram već u startu da imam B1 kada razgovaram sa tobom kao neko ko želi da radi? B1 je potreban kako bi se dobila radna dozvola i ambasada to kao kada ljudi odu na termin, oni će morati, mislim tako je sad u Beogradu, da prilože B1. Oni ne mogu da dobiju ulaznu vizu bez B1, a i za taj, kako da kažemo, pošto oni ne nalaze se još u Nemačkoj, onda sve te institucije kažu za taj pripremni kurs, ok, oni mogu imati B1, ali mi očekujemo naravno da na kraju krajeva oni dobiju B2. Oni neće dobiti diplomu
na kraju ako nemaju B2. Oni mogu da polože ispit, oni mogu sve da to završe, ali ta poslednja institucija koja izdaje takozvan urkunde ili diplomu ne daje bez B2. Jako je bitno za praćenje kursa da oni budu već na nivou B2. Jako je bitno da oni već zbog celokupne te procedure oni budu na nivou B2. Reci mi, pošto ja znam da se te informacije menjaju s vremena na vreme, u vezi sa sertifikatima, na primjer, ja sam nedavno vidjela da recimo ambasada u Sarajevu više ne priznaje TELK koliko je položen negde na Balkanu, već mora da bude iz Nemačke. Hoćeš ti još jednom, ja volim to da napomenem, pošto nas pitaju vrlo često da li naš sertifikat je validan, sertifikata iz škole Hartweiger mogu dobiju posao i slično. I ja volim da naglasim još jednom da ljudi budu zaista informisani, jer je logično da nisu. Ja uvek kažem da nikoga ne osuđujemo što neko nešto u vezi sa tom temom ne zna. Ja kažem, to je kao kad bi ja otišla kod automehaničara i postavljam glupa pitanja. Mislim, potpuno mi je jasno da ljudi zaista nisu upućeni i imaju prava da pitaju sve što ih zanima. Ali da napomenemo samo da ne postoji, dakle, škola jezika, niti može i posle škola koji su sertifikovane od strane TELK-a ili ukoliko pohađaju kurs na Goetheovom institutu, ono što dobiju na kraju kursa nije ono što im je potrebno za ambasadu. Znači, ono što je potrebno za ambasadu jeste poseban ispit koji se posebno plaća i na koji se posebno izlazi. Dakle, ne postoji kurs kao završen kurs, na kraju kursa imam neki test, gde god daje u svetu, ne postoji papir sa kojima mogu da idu u ambasadu. Ja bih samo želela da ti to još jednom kažeš da li ima nekih novosti u vezi sa tim, šta se priznaje, da li imaš informacije generalno, na primjer Podgorica, to su me pitali, ja zaista ne znam kakva je situacija sa ambasadom u Podgorici. Imaš li neke informacije generalno kakva je situacija? Generalno znam da ambasade na Zapadnom Balkanu prihvataju, odnosno da je preduslov B1, znam da je recimo u Albaniji A2 dovoljan, što opet za nas nije dobro, jer opet mi možemo kao poslodavac reći ne, izvinite, ne možemo da vam damo ugovor bez B1. Imali smo iskustva gde su ljudi dolazili sa A2, odlični kandidati, sve je to super, ali to je za nas, pre svega za njih, veoma stresno, ono što smo već pričali. Ja znam da je Bosna, odnosno da je Sarajevo do jula 2019. nije dozvoljavalo u stvari ESD sertifikat i da su sada ponovo počeli to da priznaju. Znači TELK, DAF, ESD i Goetheov sertifikat se priznaju, naravno, sve ostale škole, ono što si već ti napomenula, ne dolaze u obzir. Imali smo kandidati koji su imali posle kurseva u nekoj određenoj školi nivo jezika B2, ali to ne priznaje. Naravno, ne priznaju nemačke institucije. Da li je to sada TELK u Srbiji urađen ili u Bosni ili u Nemačkoj, to nije nikakav problem. Može da imamo milion tih centara za polaganje, to uopšte nije problem. Opet ima ono pravilo da ne bi trebalo da bude starije od 2 godine. To važi sad za TELK. Ako su položili već usmeni deo, taj usmeni deo je važeći još godinu dana, tako da oni mogu da izlaze na pisani deo više puta kasnije. Ono što je bitno, B1 po pravilu svakako ambasada može da daje A2, ali opet kao poslodavac mi ne možemo dati. Tako da ja uvek kažem B1 je jako bitan i kroz taj proces koji sam već pominjao, to je od nekih 8 meseci, za tih 8 meseci postoji mogućnost da se dođe od B1 do B2. To je veliki jaz, to je jedan od najvećih onako razlika. Skokova, da kažem, razlika, da. Ja uvek to pominjem i našim tim glavnim sestrama i šefovima kuće, da nije to toliko naivno, da je B1, B2, da je to ogromna razlika, jer oni u glavi imaju A1, A2, B1, B2, to je isto. U nemačkom jeziku to je baš velika razlika i onda ja razumem, naravno, oni će doći, radit će ovdje i malo imaju mesta, odnosno kapaciteta za B2, tako da se opet vraćam na taj proces koji sve završava unapred i tu je idealno bi bilo naravno da kroz tih 8 meseci dođe do B2 ili kratko do B2 i onda kada dođu kod nas mi naravno možemo da nastavimo jezičku saradnju, u svakom slučaju da organizujemo polaganje u Nemačkoj, ali nema nikakvih razlika, odnosno nikakvog
može se uraditi u Srbiji ili u Bosni ili gdje god. Da. I da odmah kažemo, ove informacije koje su mi sada dali, ovo će biti dostupno javno i recimo ukoliko gledate ovo sada se dešava 6. novembra 2020. Ukoliko neko bude gledao za 6 meseci, možda budu informacije drugačije, takođe da nas ne drže za reč, te su informacije takođe promenjive i zavise isključivo od ambasade ili od bilo koje institucije koja ima pravo da postavlja svoje standarde. Često ljudi isto pitaju da li Gete, da li Telk, a šta oni više vole, znaš, to nas često pitaju. I onda moje neko iskustvo je, kada sam se ja susretala sa, nevezano uopšte za ovu branšu, nego generalno kada razgovaram sa ljudima, postoje recimo i u firmama ljudi koji su negde onako naginju na neku stranu, a ja mislim da su to lični onako neki afiniteti ili neka iskustva ukoliko je neko išao ranije ili neki prijatelj možda, dakle da to šta je bolje, šta je prihvatljivije se dešava eventualno na nekom ličnom nivou i neke lične ambicije, ali da na institucionalnom nivou ne postoji apsolutno nikakva razlika. Pa mi ti reci, aj se ti meni reci onako lično, jel imaš ti nekih, jel to smiješ da kažeš uopšte, jel imaš nekih ličnih onako ubeđenja šta je bolje? Mislim da je bolji Getov institut, odnosno sertifikat, zato što sam spremao neke ljudi... Nije što sam ja na Getov. Da. I ovo nije namešteno, ovo je stvarno bilo sve spontano. Ne, ja mislim da je, pošto sam imao tu priliku neko vreme da spremam ljude B2 za Getov i za Telk, Telk je sasvim ok za ono što je nama potrebno za firmu. Svima je teže malo to pisanje, zato što oni naravno su više orijentisani prema toj praksi, oni više slušaju i više pričaju, imaju druge socijalne veštine u odnosu na to pisanje, imaju tu dokumentaciju, ali mislim da je Telk, moje lično mišljenje je sasvim dovoljan, kao B2, sve pokriva, mada mi više deluje kao neko tehničko, više je tu neke tehnike u odnosu na Getov. Getov ima tu neku vrstu malo i da se upotrebi kreativnost, da se upotrebi ta neka vrsta veštine, jezičke veštine koja nije samo na papiru. Ali Telk je stvarno isto ok i većina naših polaznika polaže Telk. Imamo i Getove polaznike, ali je opet nekako Gete, moje mišljenje je više za možda neke studente ili za tu neku akademsku stranu. Ovo je više nekako praktično, dinamičnije je, praktičnije orijentisano, tako da Telk tu možda bolje spada. Postoji taj USD, ja s tim nisam imao nikakvih iskustava, ali kao što smo rekli, svi ti sertifikati su priznati od strane institucija. Tako je. Znači to je onako, i ovo sad o čemu smo pričali, odmah da se ograničimo takođe za sve one koji će možda imati komentare, diskusije na ove teme, to je apsolutno lična stvar, neko može da, ali to nema nikakvog uticaja na dobijanje posla i slično, dakle apsolutno je sve ono što je na papiru priznato je priznato naravno od strane svake institucije, prosto to tako mora. I onda sad sve smo to onako obavili, dođe i razgovor za posao. I sada nama postavi pitanje, a šta se sve pita na razgovoru za posao? I ja moram da ti kažem, ja onda razmišljam, naravno sad sam ja tu googlala i tako dalje i sećam se sad nekih svojih razgovora za poslove tokom svog života i moj neki opet stav je da je to opet individualna stvar i da postoje ljudi koji te razgovore obavljaju vrlo profesionalno i obučeni su za to od strane koji su stručnjaci u toj branši. Postoje, po mom mišljenju, i nekih koji i taj razgovor ne obavljaju na profesionalan način ili možda postavljaju pitanja koje nisu adekvatne i na kraju krajeva nije baš tako jednostavno dati neki odgovor i tako dalje i tako dalje. Što znači da opet krećemo u neku temu, da sve ovo što mi budemo razgovarali ne znači da je to, ljudi vole da generalizuju pa nas onda pitaju, a kako je to u Nemačkoj? Mislim, mi ne možemo da pričamo kako je u Nemačkoj, jel tako, ili ne znam kako je na Balkanu ili bilo gde, zato što je to previše opširno. Možemo da razgovaramo, na primjer, kako je to konkretno kod tebe, u tvojoj firmi i kako ti to radiš i eventualno možda mi ispričaš svoje iskustvo ukoliko imaš, ako si čuo neke druge informacije kako to izgleda, ali prosto da pomognemo ljudima
da se spreme za taj intervju i na kraju krajeva da pomognemo i kolegama koji predaju nemački, koji takođe spremaju ljude na razgovor za posao, da ih spreme na pravi način. Ajde, otkri nam tajnu. Jel smiješ da nam kažeš koja su to pitanja koje se postavljaju na tom intervju? Vrlo rado. Mislim, jeste to klasika što ću reći sada, ali veoma je važno, dobro, ja sam u ovom poslu kao HR negde 2 godine, nije to sada moja glavna, mislim, jeste, ja vršim naravno intervju, imam iskustvo, ne sad dosta i wow, ali ono što se pokazalo tačnim je činjenica da je potrebno biti iskren i otvoren i biti svoj. Veoma je za nas nekako, kako da kažemo, čudno kada vidimo nekoga da, recimo, ako imamo Skype intervju, da neko čita sa papira ili da je to napamet naučio ili da jednostavno nije svoj. Biti opušten, naravno, nervoza je normalna na početku, to je i možda pomaže osobi da se prilagodi, odnosno mozak naravno kao mehanizam je nervozan da bi se prilagodio na tu situaciju, ali nekako biti opušten, ne gledati to kao neku krajnju proceduru, nego kao neki proces. Znači, ja sam došao na intervju, već sam ispunio sve uslove, što znači da je pola kirije, kako kažu Nemci, završeno. Znači, imamo sad taj deo gde ćemo se samo upoznati, da vidimo da li vi, odnosno da li ta kandidatkinja, odnosno kandidat, nama paše i da li mi njoj pašemo. Znači, mi imamo 2 dela u intervju. Jedan deo je da bismo razbili led, počet ćemo na našem jeziku, naravno, to je prednost svega toga, da ja mogu početi da pričamo na našem jeziku, da se malo senzibilizujemo, da počnemo da pričamo o nekim drugim stvarima koji nisu vezani za to, onda ja počinjem sa mojom pričom, predstavljam moju firmu, gde smo u Nemačkoj, koje odeljke imamo, da li je to intenziva, da li je to starački dom, da li je to dom zdravlja, da li su to hospici, da li je to patronaža, kako je sve to podeljeno, koji su to gradovi u pitanju. I onda dajem vreme kandidatu, kandidatkinji da se predstavi na našem jeziku ili na nemačkom. Prednost je mala tajna, ako već sve bude na nemačkom, to je ogroman plus. Meni nije sada bitno da gramatički to sve bude u redu, nego da je to jednostavno da je reakcija tu i da je odgovor tu na ono što ja kažem. Naravno, ja imam u vidu da neću pričati na C2 nemačkom, pričat ću jako jednostavno, polako, ponavljaću pitanja, da se jednostavno vidi dalje, jezik je opet najbitniji, pre svega to je prva ta barijera kroz koju ja mogu vidjeti, osoba je spremna, naravno ako je jezik na A2 nivou, a ja vidim motivaciju i spremnost da se koriste reči, da se snađemo u konverzaciji, meni to u stvari daje signal, ova osoba je motivisana da uči dalje, a znajući da je Hartwega škola iza njega ili iza nje, ja nemam sumnje u to, zato što opet mogu ovde da kažem da smo stvarno imali ogromno pozitivne iskustva, ovog puta pozdravljam Nenu Jeftić, tako da bitna je motivacija, ne samo jezik kao jezik, nego motivacija iza jezika da se, jer mi ovde govorimo o razvoju jedne ličnosti, a uz to spada ne samo nostrifikacija kao razvoj, ali i integracija u nemačko društvo, veliki deo je jezik, znači jezik je opet jako bitan. I ako ja vidim da postoji tu motivacije, meni je to ogroman plus. Ako ja vidim da osoba odlično priča nemački, ali opet može da prođe, ali motivacija niska, onda je to ok, ali nije toliko dobro. Ono što je bitno, znači otvorenost, da je osoba iskrena, iznese svoje mišljenje, naravno, i kada naravno pitamo, pošto imamo različite odeljke, različite sad institucije i kuće, gde bi on sebe ili ona sebe zamislila najbolje.